šta god uradi voditeljka, to izazove veliku pažnju na društvenim mrežama. Voditeljka Jovana Jeremić ne prestaje da provocira objavama na Instagramu. Jovana uvek ima način da izazove reakcije publike. Ovoga puta reč je, da tako kažem, u nastupu jutarnjem programu. Jeremićeva igrala u kompletu koji je uče nosila u jutarnjem programu. Reč je uskim crnim pantalonama sa resama i veoma tesno pripijenom topu, takođe sa resama koji otkriva dekolte. Sve o svemu interesantna kombinacija, ali ostaje pitanje koliko je primereno za jutarnji program. Kao i svaki put, i ovoga puta je izazvala brojne reakcije. Možda malo preteruješ, ipak si ti voditelj, a ne neka starleta, tako da razmisli i malo šta radiš i kakvu poruku šalješ. Majko maloletne devojčice, ti si baš omašila vek. Da li priliči takvo ponašanje? Užas, bili su neki od komentara.